Mi smo počeli jedan važan i veliki projekat već na teritoriji Republike Srbije. U 4 grada se već, može se reći, gotovo izvode radovi. U 2 grada je proces javnog poziva u toku. Naš plan je da u prvoj fazi izgradimo 8022 stana za upravo pripadnike snaga bezbednosti. Ali smo došli do zaključka radeći ovaj projekat i realizujući ovaj projekat u Vladi Republike Srbije da je zaista neophodno da proširimo, dakle, lica koja imaju pravo da mogu takođe da budu u sklopu ovog projekta. To su pre svega borci, članovi domaćinstva palog borca, ratni vojni invalidi i mirnodopske vojne, iz naravno i za mirnodopske vojne invalide. To je osnovni razlog zašto se pred vama nalazi u stvari predlog izmena ovog zakona. I uz još jednu napomenu, imajući u vidu da bi mnogi želeli upravo da stanove kupuju, budući da ovo nisu nikakvi socijalni stanovi, ovo nije nikakvo poklanjanje stanova, dakle budući da bi mnogi voleli da kupuju pre svega stanove na teritoriji grada Beograda, smatrali smo takođe da jedna od izmena mora da bude da prioritet pre svega imaju oni koji su prijavljeni da stanuju na teritoriji grada Beograda, tek onda kada se sve to završi, onda mogu možda i ovi drugi da, koji nisu prijavljeni na teritoriji Beograda, da takođe grade svoje stanove. Ono što želim takođe da vas informišem, jer je ovo važna prilika i ovo je važan projekat za Republiku Srbiju, važan je ne samo zbog toga što ćemo graditi stanovi, na taj način se odužiti svima onima koji brane i rade za našu zemlju, ali jednako je važan i za privredu naše zemlje, za rast bruto društvenog proizvoda, za stvaranje mogućnosti da mala i srednja i veća preduzeća mogu da učestvuju u gradnji ovih stanova, što se i vidi po tome ko se prijavljuje na javne pozive i koji dobija na tenderima da gradi stanove. Želim da vas informišem da se gradi, dakle, u Vranju 186 stanova, u Nišu 190, u Kraljevu trenutno 200, Kragujevcu 216, u Novom Sadu će to biti 548, Sremskoj Mitrovici 190. Dakle, mi smo već krenuli sa 1530 stanova, očekujemo da ove i naredne godine počne izgradnja ukupno 8022 stana. Vrednost, dakle, sa kompletnom infrastrukturom je 325 miliona evra. Država je obezbedila lokalnim samoupravama novac da srede infrastrukturu, odnosno spoljnu infrastrukturu. Dakle, te zgrade se nalaze na dobrim mestima, sa uređenom infrastrukturom, sa obdaništima, školama i svima onim što je potrebno da postoji kao sadržaj ukoliko se gradi jedna zgrada, jedna ili dve zgrade, ukoliko one treba da zadovolje, pre svega, životni standard građana. Cene u evrima po metru kvadratnog zajedno sa plus, naravno, PDV. Za Vranje je 400 evra, Niš je 450, Kraljevo 400, Kragujevac 430, Novi Sad 500, Sremska Mitrovica 430 i Beograd 500. U svakom slučaju, verujem da ćemo danas moći da razgovaramo i zašto smo proširili ove uslove. A takođe mislim da je vrlo značajno da sve ono što smo u dinamici predvideli kada govorimo o realizaciji ovako važnog projekta, mi zaista i radimo. Imala sam prilike da pre nekoliko dana obiđem gradilište u Vranju, dakle 50%, odnosno 50% dinamike radova je potpuno završeno. Drugi predlog zakona ispred vas je o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Severne Makedonije o uspostavljanju zajedničke kontrole na graničnom prelazu za međunarodni drumski saobraćaj Preševo-Tabanovci. Bez obzira koliko ulažemo u infrastrukturu i gradimo puteve i železnice, rekonstruišemo i povezujemo se sa regionom, ono što postoji kao problem i koji se osjeća svake godine, nije to samo pitanje letnjih perioda, jesu takozvane nefizičke barijere, odnosno dugo čekanje na granicama koje pogotovo za teretni saobraćaj izgleda u proseku nekada između 10 i 15 sati. Trenutno na Horgošu, Batrovcima, kao i dole kod Dimitrovgrada, zaista su gužve velike, kao i to je jedan od razloga zašto se krenulo u ovakve razgovore sa vladama, kako da napravimo nekako jednu graničnu kontrolu, naravno carina, granice i sve ono što je neophodno. Jedan od tih sporazuma na inicijativu našeg predsednika Aleksandra Vučića jeste upravo ovaj sporazum koji je potvrđen u parlamentu, a ovo je sada i predlog zakona o potvrđivanju ovakvog jednog sporazuma. Mislimo da će to i tekako da olakša za međunarodni drumski saobraćaj prevoz, odnosno olakšaće prelaz granice. Takođe, želim da vas ovom prilikom informišem da se mi zalažemo da se prošire kapaciteti kako na Horgošu, tako dole i kod Dimitrovgrada. Proširili smo kapacitete na Batrovcima i očekujemo da u narednom periodu na svim graničnim prelazima uspostavimo jednu kontrolu, dakle jedno mesto gde se vrši kontrola jedne i druge strane, bilo da ulazite, odnosno da izlazite iz neke zemlje. Verujem da su ovo
važne izmene jednog zakona, odnosno ratifikacije, odnosno potvrđivanje sporazuma između dve vlade. Verujem takođe da ćemo imati uspešnu i dobru raspravu. Mi smo spremni da vidimo i kroz amandmane vezano za prethodni zakon, možemo li neke stvari da još poboljšamo, i verujem takođe da ćemo, naravno, usvojiti. Pre 5, 6, 10 godina nije bilo moguće uopšte razmišljati o tome da država obezbedi novac za najosnovnije stvari, gotovo u snagama u oblasti i vojske i policije, zato što je prosto budžet bio potpuno prazan, zato što novca nije bilo, zato što smo se borili u drugim oblastima i u infrastrukturi. Tačnije, osnovno što je bilo, bilo je kako obezbediti uopšte novac za penzije i za plate. I mnogo toga je Vlada Republike Srbije uradila da bi uopšte mogli danas da sedimo i da pričamo o jednom samo projektu, samo jednom projektu, a to je 8.022 stana vrednosti preko 340 miliona evra. Prema tome, da ne govorimo o infrastrukturi i o preko vrednosti investicije u infrastrukturi koja se danas mere sa iznosom od 14 milijardi evra. Dakle, nekada to nismo mogli. Konsolidovali smo budžet, uredili smo finansije, krenuli smo u promene i danas možemo da radimo ovakve stvari i danas možemo da učinimo sve ono što neki pre nas nisu uradili, a trebalo je da urade, upravo za snage bezbednosti. Ono što je takođe važno, mi i tekako razmišljamo i razgovaramo u vladi oko toga da se ovaj projekat proširi, da ne budu to samo snage bezbednosti, nego da budu i drugi korisnici, da li to bili lekari, nastavnici, profesori, ali to ćemo uraditi onda kada vidimo kako ovaj projekat bude krenuo, dakle, odnosno on jeste već krenuo, ali kako izgleda realizacija, to ćemo vidjeti već sledeće godine kada prvi stanovi u Vranju budu dobili svoje stanovnike. S druge strane, još jedna važna stvar vezana za pitanje integrisanih graničnih prelaza. Želim da vas podsjetim da je Srbija ta koja je ka Evropskoj uniji, isto tako i ka zemljama Zapadnog Balkana, prva pokrenula pitanje ukidanja, sklanjanja tih takozvanih nefizičkih barijera, zato što one jednako koštaju državu kao i fizičke barijere. Dakle, jedno je izgradnja puteva gde mi zaista imamo potrebu kao zemlja koja se nalazi i koja jeste najkraća ruta između istoka i zapada, koja ima puno svojih suseda, dakle, naš interes jeste da se povežemo s regionom, ali jednako važno za našu konkurentnost i za našu privredu jeste da otklonimo nefizičke barijere. Mi to već radimo sa Crnom Gorom, gradit će se jedan integrisani granični prelaz. Mi ćemo to sada raditi sa Severnom Makedonijom. Most koji smo radili, Ljubovija-Bratunac, gde očekujemo taj sporazum od strane Bosne i Hercegovine, imaće takođe jedan integrisani prelaz. Dakle, na jedno mesto će se vršiti prelaz. U mnogome ćemo pomoći upravo to povezivanje koje, kada se pogleda u strukturi uticaja na konkurentnost, utiče jednako kao i svaki put, autoput ili pruga koje se izgrade. Tako da mi od toga nećemo odustati, jer je to pitanje zaista privrednog razvoja naše zemlje, a verujem da je jednako važno i za naše susede. Nije nam jednostavno sa zemljama Evropske unije, zato što mi nismo članica Evropske unije, i onda su te procedure sa strane u zemljama koje su članice Evropske unije i našim procedurama mnogo teže. I tu nam pregovori idu mnogo teže, kako sa Mađarskom, tako i sa Rumunijom, tako i sa Bugarskom, da obezbedimo takođe jedno mesto gde će se vršiti sama granična kontrola, ali verujem da nismo daleko od toga da napravimo određene sporazume. Tako da hvala.